Poštovani gledaoci, dobar dan. Dobrodošli u emisiju Glas o koroni. Život čoveka je najsloženiji i ako je on isti, razlikuje se po nečemu. Razlikuje se po duši i po religioznosti. Naš gost je otac Gligorije Marković, parov crkve Svetog Konstantina i Jelene i duhovnik Centralnog zatvora u Beogradu. Dobar dan, dobro nam došli. Pomaže Bog. Da, Bog pomogao, hvala vam što imam priliku da sa vama razgovaram i da podelimo ovaj naš trenutak i izazov u kome se nalazimo i da nam Bog svima da blagoslov života večnog i sad i u budućem veku. Vi ste rekli izazov, ne veliki problem i da kažemo veliku katastrofu u kojoj se ceo svet nalazi. Od uvek u svim epidemijama je crkva bila lečilište narodu. Najteži bolesnici su se lečili narodnom medicinom u crkvi. I u ovom trenutku crkva svom narodu nije zatvorila vrata. Pa, toliko tema ste pokrenuli u svemu tome. U smislu ovoga, kad kažete da je crkva od uvek bila lečilište, sam Hristos koji dolazi iz evanđelske priče je lečilište svih mogućih nesreća gde mu se obraćaju i dolaze, a njegovo pitanje dok izgovarate mi odjekuje ušima, šta je teže reći, opraštiti se gresi ili ustani svoj odar i hodi. Znači, čuda koje je on doneo, a koje nam svedoče evanđelisti, a zatim crkva čuva kroz celo svoje predanje i ono što je u njemu preneseno, jeste suština da je upravo bolesnima se obratio, jer ne traže zdravi lekara, nego bolesni. Pa da sam rekao izazov, mislio sam da sve što se u ovome veku našem ljudskom dešava, koliko god se to zvučalo lakonski, a ne izgovaram na taj način, jeste nešto kroz šta se uspravljamo i hodamo na način istinitog dostojanstva čoveka. Kad kažem da je izazovno, izazovno je za svakog od nas pojedinačno, izazovno je za društva, izazovno je i za crkvu u svakom vremenu da se objavi kao crkva. I kad kažete nije zatvorila vrata, crkva ni ne može da zatvori vrata, jer su ta vrata Hristos koji nam je jedan put otvorio prolaz za svagda od zemlje ka nebu, da bi nebo bilo na zemlji, na način da zemlja može da se uzdigne ka nebu, a ne da bi zemlja postala nebo. Ta ljudska percepcija u kome želimo da stvorimo raj i rajsko stanje i sve one priče iz budućeg veka ovde, neostvarljive su i nemoguće, jer se to zove pali svet. Svu lepotu koju vidimo oko sebe, sve onu predele kojima se ispunjujemo i koje su nadahnule raznorazne i pesnike i pisce i umetnike, da to ovekoveče kao trenutak, to je pali svet. Kad kažem pali, mislim na svet koji danas ima, a sutra ga nema, na svet koji danas treperi na jedan način, sutra na drugi. Da li su to hiljade godina, desetine hiljade godina, milioni godina ili tek dani, sekundi i vremenski protok? Ceo svet sada apsolutno treperi na jedan totalno nov način. Ceo svet taj trepta i njegov u bilo kom trenutku je ono što se zove svet nakon pada. U njemu smrt vlada kao zakon. Zato što je smrt zakon sveta nakon odstupanja iz zajednice sa izvorom života. Šta želim time da kažem? Smrt ne može da ne vlada u svetu i čovek u svetu smrtnosti. Večnost može da samo donese onim koji je večni izvor, a to je Bog. To je vera hrišćana. Da smo mi dobili eliksir večnog života kojim možemo ovde sad da živimo, ali je pre svega događaj koji će se tek desiti, a danas se istovremeno dešava. Jeste, a još nije. To je ta priča o Carstvu Božjem. I tu je naš najveći problem, da prepoznamo šta je od onog što je već i da je to nešto što je u nama, što mi trebamo da damo i iznesemo svetu. Zato sam i rekao da je to izazov svakog od nas, da tu lepotu Božju, kroz službe koje nosimo, iznesemo pred svakog čoveka oko nas. To je vera i to je ono što vi znate. Ako mogu tako da kažem, vi ste izabrani od Boga za to. Ali sada se svi nalazimo u istoj situaciji. Država je preduzela određene mere koje moraju svi da poštuju, što je naš patrijarh Irinej i rekao. U tom smislu sam mislila da li se crkveni obredi obavljaju isto bogosluženja i da li su ljudi bezbedni i da li ste vi bezbedni?
Pa, ja sam razumeo što me pitate, ali ja sam samo hteo da kažem da crkva šta je, crpi iz nečega što se zove zavet ili savez. Kad me pitate o zavet ili savez čoveka i Boga, znači, u tom smislu vrata su nama otvorena i sad fizički hram u kome su ta četiri zida oslikani, koji je tokom 2000 godina hrišćanstva postao mesto prepoznavanja našeg sabiranja, je samo deo tog sabranja. Sabranje smo svi mi zajedno okupljeni oko Sina Božjeg, koji je istovremeno sam crkva. Ja znači ne govorim o hramu. Služenje liturgije i bezbednost pri služenju liturgije je nešto što je iznad ove priče mera. Zato što je stvar tela i krvi Hristovog, to je savez čoveka i Boga. Zbog tog saveza čoveka i Boga i tajne koje se dešava u tom savezu, su hrišćani prva tri veka bili spremni da umru, da od tog saveza ne odustanu. Taj trenutak u kome telo i krv Hristova, odnosno hleb i vino, postaje zaista telo i krv, nije neki određeni trenutak službe. To je celokupna služba naša u kojoj smo sabrani oko njega i u kome uspevamo da nadiđemo prosto fizičku egzistenciju i boravimo u egzistenciji za koju smo pozvani. Sve što se dešava pre toga i nakon toga, kao naš boravak u ovom svetu, jeste primjena tih mera. I u tom smislu, njegova svetost je na najmudriji način pozvao narod da od svoje vere ne odstupi, a da ispoštuje sve ono što se traži radi poštovanja mera bezbednosti. To znači do te tačke i od te tačke. I onda možemo da vidimo različite prakse koje su se pojavile svuda. Videli smo snimak u Novom Sadu i Saborne crkve za vreme pričesti koja se na isti način obavlja 2000 godina iz iste čaše i narod je bio jedan uz drugog, nije poštovao onaj metar ili sada dva odstojanja i to je naišlo na osudu opet tog naroda o kojem i ja i vi pričam. Ja sad, znači, celo moje razmatranje jeste razmišljanje na određenoj temi iz pozicije u kojoj se ja sad nalazim kao hrišćanin. Svako od nas je pozvan, znači nisam samo ja. Samo su nam službe različite da bismo to iznali. Vršenje svete tajne za koju smo primili darove Duha Svetoga jeste to služenje liturgije. I sad jedan snimak može da se predstavi ovako ili onako, može da se iseče iz celokupne stvarnosti ili ne. Sveta tajna koja se služi u zatvorenom hramu, služena je, znači, pretpostavljam sa potpunom ovom verom u to da treba da nas bude pet, na primjer, u tom prostoru. Videli smo da je pričašće spolja. Ja sam sad rekao ovako. To pričašće je zavet ili savet čoveka i Boga. Kažemo sveštenici na službi, ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. A isto tako čašu po večeri govoreći, pijte iz nje svi, ovo je moja krv novoga zaveta koja se za vas i za mnoge izliva na otpuštenje grehova. Znači, ta sveta tajna pričešće se ne tiče samo ljudi koji su sabrali, nego i za mnoge one druge. Taj trenutak tajne i saveza ne sme ničim da bude narušen i to je danas sačuvano zakonima u kojima ovaj svet funkcioniše tako što je to nenarušivost bogoslužbenog prostora i bogoslužbenog vremena, odnosno samog načina vršenja bogosluženja. Kada čovjek vidi taj snimak kako ljudi daju tu telo i krv, oni su na nekom propisanom rastojanju, da li na tom propisanom rastojanju nose ili ne nose maske na otvorenom prostoru, vrlo brzo napuštaju i sad tu dolazimo ovako. Tajna koja se dešava, u njoj se sigurno neće ništa desiti loše po čoveka. Ja sam kao sveštenik onaj koji nakon pričešća svih upotrebi sve što je preostalo. I za, ne znam, 30 godina svog hrišćanskog života i 10 godina svešteničke službe, 11. već, ne da nikada nisam bio bolestan od upotrebe te pričesti, nego sam, evo, sedim pred vama. Kako ću čuvati sebe do trenutka počinjenja službe i nakon trenutka završetka, to je nešto što sam prepušten sebi i uputstvima onih ljudi koji se u to razumeju. I veoma poštujem to
da se treba čuvati i ne treba izlagati u nekoj sumanutoj fanatičnoj veri pa odlaziti u mesta gde su bolesni bez zaštitnih maski od dela, kad vidimo da je upravo ta neprocenjivost borbe da svi ostanemo u, tako da kažem, u formaciji oni koji su sposobni da se bore, a nisu pali, da oko njih treba da se vodi računa. Naravno, zato sam rekao da je izazov. Izazov je sačuvati sebe, dobar odnos sa sobom, sačuvati dobar odnos sa svim ljudima oko sebe, poštovati svačiji strah i svačiju nesigurnost, potruditi se da bude ponesen, opet jevanđelskim primerom o tome ko je naš bližnji, kako se o njemu brinemo, podići ga, smestiti ga, obezbediti ga i nastaviti dalje da bi se svoja služba nosila i isto tako da u svemu tome bude lice Božje na nama, a ne mi. Znači da ne živimo više mi, nego da živi Hristos u nama. Da li je to lako? Nije. Da li je izazovno? Jeste. Da li se dobro dobija time? Da, dobija se. I kroz takve momente pročišćenja i samopročišćenja može da se stigne do istine života, a ne na drugi način. Vidite, interesantno je, to sam razmišljao, kako je opao broj sahrana od kada vlada, ono su ljudi koji dnevno umiru u ovakvim velikim sredinama kao što je Beograd. Zašto su ljudi počeli na drugi način da vode računa o sebi? Vođenje računa o sebi je jedan veliki zadatak koji primamo već svojim rođenjem. Često ne shvatamo na koji način mi trebamo to da činimo da bi nam zaista bilo dobro. I misleći da nam je dobro od onoga što mi mislimo da nam je dobro, najčešće od toga umiremo. A ako odstupimo od tog našeg ja i krenemo nekim drugim putem, onda se dešava taj paradoks. Da upravo u vreme proglašenja pandemije i posebnih mera, od uobičajenog broja smrtnosti, mi vidimo jedan pad. Znači, šta će biti sutra, preko sutra, nakon sutra, to će nam dugoročno dati neke materijale za našu unutrašnju introspektivnu analizu. Ne govorim o statistici, pa ćemo prosto otčitati statistiku, nego ćemo promišljati šta je to bio izvor života u nama tokom ovih dana kada smo bili prinuđeni da se ponašamo na drugi način od onog na koji smo navikli da se ponašamo. Da, ali ja sad moram da kažem, pošto je ta priča i u tom savezu sa Bogom očigledno, znači, nismo svi, mi bi volili da budemo svi. Hrišćanska crkva u Evropi, neke crkve, koliko znamo, da su odredile određena pravila. Ovo su sada, da kažem, tehničke stvari pri crkvi. Moram da vam pitam, upravo zbog tih ljudi koji možda nisu u savezu sa Bogom i koji se možda sada ne osjećaju sigurno i osuđuju okupljenje u crkvi za koje crkva možda ne predstavlja. Pa trenutno nema tih vrsta okupljenja koje su izvan. Neke crkve su prepisale određena pravila ponašanja sada u crkvi. Koliko ja znam, naše crkvane, da li smo bezbedni sada, da li celujemo ikone u ovom momentu? Ja u ovom smislu koji sam vam iznao, znači, bogomudre savete našeg patrijarha, isto tako vidim da su se episkopi, odnosno arhijereji, pomestih eparhija Srpske pravoslavne crkve, upodobili svoje odluke i upriličili, jer to znači ta reč, stvarnosti koje se dešava u tim sredinama. Znači, da li je isti život u Beogradu i Njujorku? Pa naravno da nije i ne može na isti način biti ni definisan način na koji se brani. Neke opšte tačke moraju biti iste, ali prilagođavanje lokalnoj sredini, zakonitostima kretanja, strukturi stanovništva i svemu, ja i to vidim iz toga. Šta se desilo širom sveta i širom Evrope, odluke koje se donose ili se neko nečim zabranjuje, način na koji će biti vršeno delovanje ili to je nešto što je izvan... Sveta Gora je obustavila rad pristaništa svojih poklonika do kraja marta. Poklonika, ali ona živi s punoćom hrišćanskog života. Punoća hrišćanskog života je taj savez koji nikad ne smemo da prekinemo. Ja sam rekao, služenje liturgije i prinošenje svetih darova i ponavljanje tog saveza u svakome danu od kada je Hristos došao jeste nešto što čini hrišćansku odluku da će živeti. Pa sad, važan element i odgovornost za svet. To znači da to nije neodgovornost, nego je jedna odgovornost druge vrste. I slažem se da crkva, kad kažem slažem se sa porukom Evanđelja, da crkva u ovim danima treba da pokaže, ubeđen sam da pokazuje, upravo tu odgovornost za druge. Tumačenje sa strane kako nekom nešto izgleda, pri čemu nije iz toga
To je nešto što često može da se govori kao zlurada paničnost, znači, a ne istina. Jer mi ako pogledamo da oni ljudi koji su najviše uključeni u sve ovo i koji najviše i poznaju to, to su pre svega i lekari, nisu imali takvih komentara, nego uobičajeno oni koji nisu ni pozvani komentarišu način na koji... Da, i ti koji su komentarisali, upravo sam rekla, nisu ni pomislili da li ste vi bezbedni kao sveštenstvo naše u pa dobro, ovom momentu. Kako bismo rekli, nije poenta da li sami sebe nečemu izlažemo, nego da li izlažemo nekog drugog. Jer mi smo kao hrišćani i pozvani da sami sebe dovedemo do tog krsta, da bismo njime vaskrsli. Kad sam to govorio, ne govorimo o fizičkom krstu, govorimo i o duhovnom krstu. Znači, hrišćanstvo poziva na jedno dobro nasilje nad samim sobom. Kad kažem dobro nasilje, ne mislim na neko maltretiranje sebe u tesnoj obući, ne znam, i nikakvoj garderobi po zimi. Ja govorim o jednom prihvatanju života kao krsta i nošenju na sebi. To je najveći izazov za svakog čoveka. Ovaj način sada na koji živimo pod policijskim časom i naši stariji su, imaju zabranu kretanja 24 sata, ovo je upravo taj izazov. I da li ova slika života sada je u stvari ona slika koju crkva propagira kao duhovni život, jer sada svi potencijiraju da smo u kući, da se okrećemo porodici. Da li je možda ovaj način života želja duhovnika da se okrenemo, ili da li je ovo prvi korak ka duhovnom životu? I opet je izbor na nama. Šta ćemo učiniti od onih dana koji su nam prepušteni ovako? I da li ćemo njih učiniti da budemo kao u jednom manastiru i napraviti sebi režim života koji je zdrav, koji će podrazumavati određeni ritam dana u kome ćemo sebi načiniti satnice u kojima šta radimo, ćemo napraviti pire, ili ćemo recimo napraviti neki dobar reality u kome ćemo se sa sobom svađati sa komšijama, s televizorima i ne znam čime, i u kome ćemo uspeti da naše najlošije osobine izađu s polja. Jer ti veštački uslovi u kojima se dugo nalazimo, pritiska, je nešto što nas izazove da odreagujemo često na način na koje ni ne znamo da postoji u nama. E, tako je isto ova druga priča. Ako od tog našeg sata i vremena i tih zidova učinimo jedan, ja namjerno kažem, duhovni prostor u kome ćemo sebe podrediti i bližnjima, ako možemo se brinemo, ili ako smo zatvoreni, u kojima ćemo se brinuti na drugi način o njima, pa iskoristiti to vreme produktivno. Ako, kad kažem, iskoristiti vreme produktivno. Nekada naše bake, moja baka, je, ne znam, heklala, pa je, ne znam, ponekad nešto ištrikala, pa je ponekad nešto izvezla, pa je ponekad napravila neki keks koji mogu dugo da stoji. I svoju ljubav iskazivala na taj način. Meni je fenomenalna jedna reklama koja se nalazi na našoj televiziji, gde mladi čovjek dolazi kući i baka mu kaže: eno, baka ti ispremila u kuhinji da jedeš, a ovo je otvorila šerpa prazna. Šali se baka. To je nova realnost u kome smo prikovani za neke medije i ne umemo više ne sebe da zabavimo, nego ne umemo iz sebe da iznesemo neku lepotu i ljubav na način da bude vidljiva drugima. Evo, ja sad pitam, ako je stariji čovjek danas zatvoren, na primjer, da li mu je televizija jedini izbor, da li mu je knjiga jedini izbor, da li mu je mobilni telefon i videoigrice koje stari ljudi redovno igraju, znači mnogi koje sam upoznao. Pa sad nije bitno da li je to slagalica ili je to, ne znam, domine, ali koristi mobilni telefon za... Ili može i da postoji uzvratno za one koji donose paket, da nešto sitno bude spremljeno i darovano. Znači, da jednostavno postoji opšta interakcija. E, to su ta stanje do kojih smo sami sebe doveli. Ovom jedan od lekara je onako baš upotrebio dobru definiciju, da smo napravili civilizaciju koja je neodrživa. Znači, jer je neodrživa civilizacija. Kad ste me pitali o duhovnosti, prve dve zapovesti koje je čovjek dao, Bog dao čovjeku nakon zatvaranja rajskih vrata pred njim. Zato što smrt ne može da živi večno i zato je iznesen iz raja, jer je raj večni savez čovjeka i Boga za koji je čovjek bio načinjen. A onda je u tom ono što zove prognanje,
prognanje smrti iz života, da ne bi život bio zaražen smrti, da smrt ne bi pobedila. E, to je Hristos donao i to čekamo sad ovim Vaskrsom. I to je, zato je ovaj Vaskrsni put, znači za nas može da bude veoma plodonosan, ako odstupimo od uobičajenih slika sveta koje smo načinili i krenemo da živimo zaista život koji danas ovde imamo. U četiri zida, na praznoj ulici, zatvoreni pod određenim presijama, ali sa izazovom da pobedimo sopstvene slike života koje smo načinili, zato što nam je to nešto što je trenutak u kojem mi živimo. Mi živimo u jednom svetu intenzivnih slika koje često usvojamo na način da mislimo da su one sam život. Sad ja jedna drugu temu otvara. Prebivanje u virtualnim realnostima. Strašno. Znači, odstupanje od istinskog udisaja vazduha zarad udisanja u nekom parku na kompjuter, znači to je nešto... Vidite opće kako je čudno. Virtualni svet koji je dojuče bio izbor, sada je čudno što smo zatvoreni, što im je on jedini. Znači, ljudi koji su dojuče propagirali taj virtualni svet, sada su zatvoreni. Oni se najviše bune što su zatvoreni, a dojuče nije postala interakcija. Pa mi od svakog sveta možemo da pravimo, kad kažem virtualni, ja mislim ne samo svet koji ne postoji, nego svet koji je neki drugi pripremio za mene da ja boravim u njemu. Ljudi imaju velike sile i sposobnosti koje su pohranjene u njih. Ja sam ubeđen svako od nas. Samo su se sopstvenom voljom udaljili od neke tačke u kojoj to može da se ostvaruje, a neki su bliže. Svako može da bude u toj tački. Šta to znači? To znači da u tom stanu u kome se nalazimo mi možemo da šetamo najlepšim mestima u kojima smo u životu šetili, da se susrećemo sa ljudima kojima nemamo priliku da sretnemo. Da ostvarimo komunikaciju na način vrednosti koje nijedna savremena tehnologija ne može da mi predstavi. Znači, ja mislim da bi se neko od naših predaka video naš video chat u kome mi smo stvorili tu dostupnost ljudi koji nisu našoj svakodnevnici, neko od pre 120 godina. On bi gledao to i kaže, ko ti je to? Ti kažeš, to mi je, ne znam, muž. Rekao bi, pa ti si bolestan, to je neka mašina, to nije muž. Znači, hoću da kažem, prevazilaženje onih najbolnijih tačaka na fiktivan način, a to je da mislimo da razdvojenost može da se prevaziđe putem proste iluzije da smo tu zajedno, a da u stvari nismo, jeste nešto što nas je dovelo u stanje da možda nam ovako nešto bude neizdrživo. A ukoliko sebe vratimo onome što je zaista ljudsko biće, a to je ono što nam Bog kaže, a to je ljubav i to je briga za svet i ljude oko sebe, onda imamo neku nadu da radost možemo već sada da živimo bilo gde, na bilo kom mestu, da sami sebi dajemo i dostojanstvo i izvor radosti da budemo, a tako što ćemo drugima to donositi. Ali zašto je teško da sami krenemo u normalnim uslovima? Zašto moramo da budemo primorani? Kad ste pomenuli tehnologiju, moram da kažem, opet da se vratim na situaciju u kojoj se nalazimo, tehnologija je na zavidnom nivou, a ne može ništa virusu. Zašto je potrebna ova situacija da se vratimo? Da tehnologija i doprinala da se virus tom brzinom raširi svetom, znači, a to je opet, to je ljudska odruka da učestvuje u iluziji na određen način. Ali da li sad shvatamo da smo nemoćni? Pa ja se nadam da će svako shvatiti za sebe, znači šta su njegove istinske moći i da će biti pozvan da prođe kroz to i da će prihvatiti taj poziv. A to i jeste ovo što sad pokušavamo kroz mnošto tema koje smo pokrenuli. Kako kreirati sopstveni dan u bilo kojim uslovima da si slobodan i da si gde god želiš. Ste vi zadovoljni kako je zemlja sada u slozi, kako su ljudi možda okrenuti jedni prema drugima? Pa ja moram da priznam, ja vidim pokrete, ali zadovoljstvo, ja nemam... Mislim da svaki hrišćan je pozvan na reč koja se zove radost. Radost, radovanju drugog. To je duhovna kategorija. Zadovoljstvo je trenutak u kome ostaje praznina nakon tog zadovoljstva. Radost je nešto što te ispunjava kao neprekidna linija. A to su stvari koje moraju da se dožive, prožive i da stalno budu negde oko nas. Jedna od
karakteristika vremena u kome mi sad ovde razgovaramo jeste da svako od nas ima pravo na svoju istinu i na svoju ponudu i da nema pravo sad, kao kad bismo ovde iznosili dva proizvoda, ja vas da odgovorim i kažem moje jedini. Nego da ga tako promovišem ili da kažem reklamiram, da svako poželi moj proizvod da proba. Hrišćanstvo je proizvod, u tom smislu proizvod, mada je ne proizvod, nego iznad svakog proizvoda, je hrana takve vrste koje evanđelje tada, pre 2000 godina, kažu, niko nije ni probao, niti je mogao da vidi, niti da čuje. Kada smo ga zapakovali u naše zemaljske papiriće da prodajemo to, onda je ono, sam taj ukus ostao skriven. I dobili smo jednu bombonjericu. Svako ko želi da raspakuje tu bombonjericu i dođe do pravog ukusa, osetit će ovo što vam pričam. Ali to mora svako za sebe da učini. Da bi video ta sjajna mesta koja hrišćanin može u svakom vremenu i danu da ih vidi. Zato u trenucima kada nam je vera na proveri, kao što je sada, da li ćemo pobeći ili ćemo se besmisleno ovako prsiti, da nam se ništa neće desiti. Možemo da pobegnemo, možemo pobegnemo u svet serija koronavirus napada, čitavu planetu. A možemo da prihvatimo to kao stvarnost u kojoj imamo život na drugi način od onoga na koji smo navikli da ga sebi vidimo, sagledamo i da mislimo da nam je to život. Znači, ta prilika da... Ja zamišljam, na primjer, život našeg sveštenstva, da vi živite tako. Kako? Pa, izolovani, ne izolovani, da vi vidite sve stvari koje nudi savremeni svet, ali da prosto vas ne interesuje. Ali to nije priča o sveštenstvu, to je priča o svakom hrišćaninu. Svaki hrišćanin treba da vidi svet. A zašto nam je sada teško? Onda u izolaciji, u sobstvenoj kući sa svojom porodicom. Zato sam i rekao, zato što smo... Za naše dobro. Zato što smo ono što je prava poruka zapakovali u formalne papiriće, od kojih ne možemo ni da vidimo pravu poruku. Prava poruka jeste da se živi život punim plućima. To je ono što u prvim vekovima hrišćanstva su ljudi bili spremni da ih spale, razapnu, pojedu ih lavovi, a samo da ostanu hrišćani. Znači, zato što su znali da sve što im se nudi tada kao život ne može da bude zamena za ono što je istiniti život u Bogu. Da li je to bilo lako? Evo, pa rezultat je bio da nije bilo lako jer su ih pobili. Da li se iz toga rodilo nešto dobro i veliko? Jeste, rađilo se nešto veliko i dobro. A slika toga kako porodica treba da izgleda, da li muž radi, žena radi, ko šta radi, evo sad može da se živi tako što bez kojih pomagala i sa kojim načinom ljudi su okrenuti jedni ka drugima, tako da im ti dani budu ovako oslikani jednim duhom zajednice. Ja uzet ću lični primjer, samo da navedem, pošto sam od malena volio da posmatram svet oko sebe i dobro pamtim dane. Kao malo dete, ranih 70. godine, dobro se sećam kako su moji roditelji i moji baba i deda provodili večeri. Boravići u zajedničkoj sobi, koja je bila centralna prostorija stana, razgovarajući, nekad igrajući karte, ali ta televizija nije postojala na način na koji postoji sada, nije bio 24-satni program, nego je bil neki program prilagođen različitim ovim uzrastima populacije koja je gledala televiziju i to se zatvarilo i onda su se vodili razgovori. I dobro se sećam da sam kao srednjoškolac, znači, ja sam rođen 1969. godine, uhvatio trenutak u koji svi mi u svakoj sobi imamo televizor i zanimamo se svojim televizijskim programom. I meni je tad, a to je bilo pre 30 godina od današnjeg dana, znači u tom periodu, bilo jasno da okretanje čoveka ka nekim drugim izvorima svoje razonode i popunjavanja slobodnog vremena, a ne kao komunikacija sa ljudima koji su oko mene, ne vodi dobro, nego vodi tišini, daj pusti me, slušam to, radim to, šta mi si sad našao da mi smetaš? Znači, ta komunikacija je nešto što trebamo da obnovimo u sebi. Zato sam rekao da je ovo izazov. Ovo je izazov na mnogo načina, i na odnos prema sebi, na sagledavanju drugoga, i to je, pretpostavljam, vaše pitanje. Ja, recimo, u zgradi u kojoj živim, ima jedan
komšija koji ne živi predugo, on je napisao da svaka starija osoba, pošto ih ima, koji treba pomoć, nek se obrati njemu da on pomogne. To je ono što se traži, da vidimo drugog. A onda opet, zašto da te stare osobe sebe stave u ulogu zatvorenika? Zašto one ne stave sebe u ulogu da i one iz te pozicije mogu nekome nešto da daju? I onda kad se napravi ta razmena te ljubavne energije, gde vidimo drugo, gde nije samo nešto što nama treba da bude prineto i doneto i da se ne osjećamo mi da smo u nečemu ugroženi time što, ne znam, gubimo svoje vreme da čekamo u redu za babu koja ne može sama da ide, onda ćemo tek moći da kažemo čekam da vidim šta će se desiti. Ali i kad budem čekao, neću čekati, zato što neću to raditi. Jednostavno, ima taj moment da kad krenete da prebivate u tom vrsti dobra, više vi to ni ne vidite tako, to vam je način života. E, taj način života u kome živimo zajedno, jedni sa drugima, je zaboravljen. Da li vršite sada osveštivanje, ili kako se kaže, vodice po kući? Njegova svetost je dala jedno dobro uputstvo, mnogim eparhijama je prekinuto, pomereno. Mislim, u našem narodu dolazak sveštenika kod kuća parohijana je jedan od svedočanstava pa ne pripadnosti hrišćanskoj crkvi, nego je jedan od svedočanstava veze čoveka sa Bogom koji je crkva. Ja nisam posrednik, ja sad sve dok to pričam razmišljam o svemu onome što čujem kao prigovore, šta će mi sveštenik, ne treba mi posrednik. Hrišćanska crkva je crkva sveštenih službi u kojoj svako od nas je potreban jedan drugome. Znači, i kad se tu znamo, onda trebamo da nađemo način na koji ćemo biti tu jedni za druge. U poruci njegove svetosti da svako prema svoje odluci primi ili ne primi, nalazi se i čitava mudrost. Da smo mi ti koji odlučujemo šta je dobro po nas, šta je loše. Ima puno načina. Vodica i molitva mogu da se donesu do vrata kuće na bezbednom rastojanju. Oni koji imaju dvorište, može u dvorište. Oni koji su stariji mogu da se zatvore, da posle toga provetre, pri čemu tamjan je jedno dezinfekcijno sredstvo. Nego šta ne kroz volju. Znači, tamjan je ne samo molitveni prinos Bogu, nego to je jedno očišćenje prostora. Kako kaže da od tamjana i molitve, znači oni nepomjanici beže, znači prostor se drugačije čisti se. Čisti se od svega. Znači, dobro provetravanje je nešto što je potrebno uvek, ne samo kad je pandemija, nego je potrebno da vodimo računa o svoji, kad kažem, higijeni. Ja ne mislim na prosto na materijalnu higijenu. Mislim na higijenu duha koji se ogleda u tome da ga ujutru ustanemo, raspremimo krevet, otvorimo prozore, unesemo svežinu tog dana i onda nastavimo dalje. Svako od nas da se zapita koliko puta ga ujutru mrzi da raspremi krevet i nek tako stoji. Znači, pa nek pada prašina po njemu, pa nek pobude. Znači, to je opet deo volje da sebe nateramo, da učinimo nešto za što mislimo da nam nije prioritet. Zato sam i rekao da se sad pokazalo da u ovom kratkom periodu broj sahrana je manji, što znači da se ljudi malo više čuvaju, jer vode računa o onome što, u čemu bi i inače trebali da vode računa. A to je da peru ruke, da peru lice, da vode ličnu higijenu, da provetravaju prostorije, da ne ulaze u prostore gde je previše ljudi na način kad ne moraju da uđu. To su uputstva za svaki dan, ne samo za pandemiju, nego nam samo taj strah od pojačane opasnosti doveo nas do toga da primenjujemo. Eto, i u tom smislu ne postoji dekret koji može da ti zabrani ili da ti to oslobodi za ono što tvoja volja ne želi. Treba da postoji ponuda. Vrata crkve, kao što ste rekli na početku, moraju uvek da budu otvorena, a odluke će biti za ono koji želi da ulazi, da ulazi. I slažem se da crkva kao institucija treba da pokaže odgovornost za prebivanje ljudi u posebnoj situaciji i organizuje ih da što manje bude, što manje verovatnoće da im se nešto desi. A sama sveta tajna koja je nedokučiva ne sme ničim da bude narušena od onoga što je,
kako nam je predata. Jer se u tome nalazi i suština naše vere, kao što rekao, da su prvi 300 godina ljudi, ne u prosto ritualu, nego u tajni saveza čovjeka i Boga koji nam je tako predata. Pomenuli ste Vaskršnji post, nalazimo se u periodu posta. Da li on u ovoj teškoj situaciji isto može možda pomoći? Post nije samo konzumiranje postne hrane, već oslobađanje od zlih misli, zlih dela, mnogo dela sada i ne mogu da se rade. Da li će se možda neki ljudi okrenuti ka tome? Rekli ste istu rečenicu, šta će mi sveštenika u teškim situacijama, mole Boga i u ovoj situaciji se pitaju, Bože, zašto ovo? A vi ste predstavnici tog istog Boga koga pozivamo u teškim situacijama. Mi smo sveštena služba svih nas koji smo taj Bog. Ja zaista u to verujem, ta ovako kako sam izgovorio. Veliki post, kao jedan period pripreme za dočekivanje Vaskrsa i taj mistični broj od 40 koji se provlači kroz mnoge knjige čovečanstva, a u Svetom pismu je uvek uzet kao jedan period nakon koga je promena, dolazak u novo stanje borbe koje je više svetlo. 40 dana je onih Hristovih u pustinji i svaki odgovor koji je dao, dao je kao čovek tad, nije dao kao Bog. Nego tamo piše u Svetom pismu, kad beše gladan, tad mu je došao da ga kuša nepomijanik, da mu nudi hranu i da mu nudi sve drugo. I on kada kao čovek, odgovarajući da mu to ništa ne treba, kaže, onda priđeš anđeli i služiš mu. E, to je poziv za svako od nas. I sad bih ja mogao kroz mnogobrojne biblijske priče da prolazim u kojima je to dolevanje ponudi nešto što nas vodi ka svetlosti, vaskrsenju. Posebno kad znamo da se to desilo i da se od tada dešava stalno u ovome svetu, znači da gledajući tu tugu, jer ta bolest i to smrt i sva ta umiranja je tuga ovog čovečanstva. Znači, i prihvatajući tu tugu, stižemo na vaskrsenje koje je nakon nje već sada ovde. Znači, kad prihvatimo svoj krst i krst života, tog momenta smo već na putu da vaskrsnemo sad i ovde. Ne sutra dan kad se nešto desi, nego danas i ovde. I da tu svetlost vaskrsenja opet ne da bi nama bilo dobro, nego da bismo podelili sa drugima. To je Hristova priča. To deljenje radosti sa drugima. Kaže, uđi u radost gospodara moga. Ne kaže, dođi da ti budeš radostan, nego ti uđi u tu radost, a onda ćemo svi da delimo zajedničku tu radost prebivanja u Bogu. Hrana, kao jedan od elemenata složene formule kojim se čovjek hrani, jeste jedan naš pokazatelj volje od čega zaista živimo i ništa drugo. U ovakvim teškim istovremeno, zašto kažemo od čega živimo? Zašto mi verujemo da upravo živimo tim telom i krvlju Hristovom. I svako ko je iole svoju volju testirao kroz odnos prema hrani, ali jedan dobar odnos prema hrani, u kojima ne samo da je uklonio neke namirnice, nego je promenio odnos prema količini, ritmu. Zašto današnji čovjek pati kako se zove od onoga što se zove neravnoteža? Upravo zbog toga što je nalaženje ravnoteže određeni stil života, a ne prosto upotreba ili neupotreba hrane. Tako isto post je određeni stil života koji vodim. Hrana je sastavni deo tog stila u kome ja ću napraviti formulu u kojoj mogu da imam energiju da se krećem. I zato sad ovim danima kad su ljudi zatvoreni i kada namirnice ima svih, ali je samo pitanje ko će zašta želiti da troši svoje vreme ili da troši vreme za drugoga u čekanju, treba napraviti formulu koja mi ne privlači pažnju, znači kojom se ne bavim. Ne baviti se hranom, nego se baviti svim elementima svoje formule. A to znači da li me nervira komšija kad ga čujem. Umesto lupanju o zid, možda bih mogao samo da mu kažem da li bih hteo. Pa, možda ću ponoviti tri puta, pa on neće hteti. Možda će mi reći ovako, meni ne tiče što je on, nego kako sam ja odreagovao na to. Da li sam ulazeći u zgradu pridržao vrat ili nisam. I sve ovo što sam pričao. E, to je ta formula ishrane. Šta se nas čeka na kraju puta? Svako mora da dođe do kraja tog puta. Ali ne sa željem da čim stigne pobaca teret. Evo ga stigne na kraj puta da ni ne oseti teret, da ga nosi, da neko mora ga ovako pipne i kaže, sad spusti, stigli smo. E, kad sebe dovedemo na kraju puta na taj način, onda znamo da smo i dobro putovali i da smo s razlogom pravim putovali, a ne sa
pogrešnim razlozima. A možemo da krenemo iz bilo kog razloga, ali na putu se mora to desiti. Hrišćanski život je nešto što je mnogo veću moć od one, što sam rekao, pakovanju koji smo mi zapakovali u naše celofane. Znači, moramo da razmotamo te naše celofane da bismo stigli do istinitog ukusa ploda i onda da uživanju u tom plodu pokušamo da prenesemo kroz način sopstvenog života i one ljubavi koji smo primili kroz taj plod drugima. I u Evanđelju kaže, uvijek će nas zbog toga napadati, nikad neće zbog toga, kako se zove, kaže, sve to omrznu mene, pa tako će i vas da omrzne. Ali to menjanje pogleda na sopstvenu egzistenciju, zato sam i rekao da su ovi dani izazovni. Svi apostoli, koji su najduže bili sa Hristom, u trenutku kad su Hrista, sad ćemo da očekivati te dane, uhapsili, su se razbežali. I svaki rekao, ja nemam veze sa njim. A biti Hristov učenik jeste bilo za te tri godine kako nam je Evanđelja donose, oni su sa njim išli, jeli, bili, boravili, znači oni su svoju egzistenciju ostvarivali s njim. Oni su ga se odrekli. Da bi nakon javljenja Hristos njima se prvima javio i kad je prošlo vreme njihove službe, svi su skončali na način na koji nisu želeli onog trena kad su se razbežali. Ali ne da im je bio prihvatljiv, nego mi je bio jedini prihvatljiv način na koji žele svoje živote da skončuju, a to je verujući u Hrista. Šta to znači? To znači da se pogled na sopstvenu egzistenciju menja kroz verovanje u Hrista. Ono što misliš da ti je bilo bitno, više ti nije bitno jer si shvatio i video šta je istinita vrednost života, života u Hristu. Da, u ovoj situaciji ćemo mnoge stvari koje su nam bile bitne samo situacijom zaboraviti. Pomenuli ste Bibliju. Oče, da li mogu da vas pitam? Svedoci smo gubitaka mnogih života u Italiji, u Španiji. I da li postoji, to meni liči možda na onaj gubitak gradova koji je opisan u Bibliji. Sad ja se bojim da ne pogrešim te svete knjige. Ali da li je možda ovo... Čovječanstvo je mnogo puta do sada u svojoj istoriji događaje koji su mu se dešavali, videlo kao smak sveti, kao događaje zapisane pa sad hrišćani u Bibliji, koliko velikih razaranja, bolesti, kuga, znaš što liče 30-godišnji rat u Evropi kada se dešavao. A suštini je u sledećem. Onog trena, kada je čovjek izašao pred taj rajski vrat, tog momenta je počelo poslednje vreme. To je vreme u kome je čovečanstvo čekalo i dobilo prvi dolazak spasitelja, a doći će i do drugog dolazka. I od tog trena je priča biblijska, kaže, ne znam, o Kainu i Abelju, da je udario brat na brata. Od tog momenta je već počelo sve ono što čovečanstvu deluje nerazumno, a dešava se i izaziva ogroman strah u njemu. Ali je suština cele priče da ukoliko imamo veru u Boga i znamo cenu koju je platio za nas, na tom opštem nivou čovečanstva. A kamoli, ako pokušamo da idemo dalje, pa se spustimo i na svakog pojedinačno od nas i razmišljamo kroz koliko situacija, ako smo davali dobri odgovor, smo prošli, upravo zato što je Bog bio uz nas i sa nama, a ne zato što smo mi nešto veliko uspeli da uradimo, onda ćemo znati da nas ni dalje Bog neće ostaviti. A to znači da ova planeta i ceo univerzum i sve kosmičke sile počivaju ne na zakonima fizike koji u sebi imaju verovatnoću, nego da je i tvorac zakona fizike Bog i da je zakon na kome sve počiva njegova ljubav i da događaj sveta, ja kažem događaj je nešto što traje, ima početak i kraj. Ako je naše sunce fizičko-hemijska reakcija, ono je događaj, bit će dana kada sunce biti neće. Ali je Božja ljubav garant našeg dobrog i večnog postojanja u njemu. Tu poruku ima samo Hristos i hrišćanstvo. To je njegova ekskluzivna poruka koju niko drugi ne može da donese na svet. I nijedna nauka ne može da postavi takav fizički zakon ili bilo koji drugi zakon kome ne može da se pronađe verovatnoća da tako biti neće. I to što, ne znam, sad mi znamo da je naša zemlja jedna kugla koja se hladi, da u njenom grotlu
je neka lava, nešto što kulja i na čemu se ploče kontinenta sudaraju, kako mi možemo da legnemo? Čime možemo da se obezbedimo da, ne znam, taj čuveni Yellowstone-ski park, koji je, ne znam, najveći tektonsko klizište između ostalog, odnosno sudar, neće biti takav da svi postradamo. Ljubav Božja. Znači, čovek čeka sudnji dan od trenutka nestanka raja pred njegovim očima. E sad on prebiva u novom raju, to je Hristos. To nije onaj raj prvobitni, to je raj konačni. Mi prebivamo u njemu i volili bismo mnogo da raje ovde. A nije. I jeste u nama kad uspemo da ga iznesemo pre druge. To je njegova poruka. Da, zato mi kažemo da ovde već sada živimo budući život budućeg veka. Jel to i treba da bude pomoć ljudima u ovom trenutku? Molim vas, recite nam, oče, sa vaše gledišta, strah. Strah je osjećaj koji svaki čovjek doživa. U ovom momentu je možda pojačan i ljudi ne znaju šta će sa strahom. Kako im vi savjetujete da... Pa kao što razgovaram i sa sobom, zato što svi mi ljudi kada se predstavimo slikama, mislim, slike nas predstavljaju, ne stvarnost. Oni, sve to pismo od prvog dana pričaju dobro i loše. A loše, kaže Hrišćanska crkva, nema bića, nema postojanja. Ono mora da zadobije nekog čoveka koji će se predati njemu da bi moglo da postoji. A to znači da su ljudi uvek oni koji to svedoče u svetu. Da li svedoče dobro ili svedoče zlo. Strah, da ne ulazimo u etimologiju reči, koji je povezan sa svim tim što sam vam izgovorio, a namjerno ne želim to da pričam, jeste upravo nešto što je podstaknuto u nama na način da nije stvarno i da onda počinjemo da se ponašamo na loš način. Preseći u sebi slike i udahnuti punim plućima će odseći i strah od nas. Problem je kad toliko promenimo svoju fiziologiju tim strahom, da onda nam je potrebna da je to odvijanje tih reakcija u kojima se strah viđa, jeste naša svakodnevnica. Onda već moramo i druge pomoći da potražimo, a ne samo da svoju volju primjenimo, volja je pojedena i nje nema, ona je negde duboko dole pod dejstvom onog drugog stavljena. Šta sam rekao u jednom momentu ovog našeg razgovora? Naše je da li ćemo naša četiri zida i vreme koje provodimo u kući pretvoriti u naše duhovno lečilište ili ćemo ga pretvoriti u reality, u kome ćemo dopustiti da se naše najlošije osobine pokažu, a neke od njih su sigurno vođene strahom. Ili ćemo na onom drugom putu pokušati da pobudimo u sebi sile za koje nismo ni znali da postoje. Moramo da se angažujemo. Ćemo možda najbolje pokrenuti ljude koji su u veri, a u strahu, upravo da nas vera udaljava od straha. Da o tom bar razmisle. Pa strah je ljudsko osjećanje. Ali kad čovjek krene putem vere, onda se strah pobeđuje. Neizvesnost je ono što ovaj moment čini teški. Zašto? Zato što svet u kome je čovjek navikao da živi, odjedan put se zatvorio i on pred njim ne postoji. Postoji kao neka televizijska vest, neka slika predala bez ljudi. Strah koji će nas svet sačekati nakon ovoga je ono što isto čoveka plaši, opet neizvesnost. On mora sebi da kaže, ja živim svaki svet jer u meni sila da mogu da živim svaki svet. Ja ni ne znam kakvi sve svetovi postoje u ovom našem svetu, ne govorim o nekim drugim, da bih pokušao da budem jasan. Znači, u svakom ću se radovati, plakati, biti gladan, žedan, osjećati bolove u nogama, isto tako uživati u svom odmoru. Znate što je interesantno? Svi mi koji, eto tako, smo povezali ta dva doba kroz naše živote, da se sećamo i onoga što je bilo pre ove velike tehnološke revolucije, ove novog doba, post doba u kome živimo, da opet ne ulazim u kategorizaciju svega toga. Sećamo se, strahote nekih drugih vremena su nam bliže, zato što smo još uvijek imali žive učesnike i slike oko nas, tih vremena preko kojih smo mogli da osetimo strah, ne znam, one iz drugog svjetskog rata. U jednoj anketi, pre 10 godina sam to čitao,
a čitao, nisam čitao na internetu, na nekom neproverenom svetu, nego neku studiju sam čitao. U Rusiji, kada su pitali stare ljude, koji najlepši period pamte svog života, oni su svi uzeli period neposredno pred Drugi svjetski rat i Drugog svjetskog rata. Znači, vi kad pogledate da taj period koji je bio tako krvav i grozan i gladan i sve, možete, svi koji, pa je njima bio najlepši period. Zato i hoću da kažem da ono što je slika ne mora uvek da bude povezano sa onim što je stvarnost i ne treba da bude, nego treba stvarnost da se živi. I u tom ratu ljudi su i patili i bilo je strašno, ali su isto tako bili ljudi ako su bili sposobni da se odvoje od onog što je slika, a slika je uvek neka ideologija. Znači, a ideologija to je uvek neki idol kome se klanjamo. Mi se klanjamo Bogu živome, zato se klanjamo životu uvek i u svakoj situaciji. U ovom momentu jeste primetili, sad opet je to u odnosu na mere, nije dobro da se kaže možda više ljudi u crkvi, da li vam se više ljudi obraća, da li neki ljudi prvi put vidite možda u crkvi? Pa da vam kažem, crkve su generalno praznije sada u smislu komunikacije je pojačana, ali od ta sveštena sabranja dolaze razni ljudi. Crkva je dinamična uvek, nema to, to je to, ne, crkva jeste crkva kad nije prosto zatvaranje, nego je dinamika i svedočenje svetu. Na krštenju, kada krštamo ljude, kažemo, čitamo deo iz Matejevog evanđelja u kome kaže, idite, naučite sve narode krstići ih ovom Oca i Sina i Svetoga Duha. Znači, idite, nema tačke. Mi hodimo i idemo. Da su organizovao neke zajedničke molitve protiv ovog virusa, kao što će... Pa ima i različitih upustva, ima i različitih inicijativa. Znači, ima sveštenika koji organizovano u određenih hramovima odlaze po ulicama svojim parohijskim domovima, kade čitaju molitve. Molitva je sila koju čovjek ne smije nikada da zaboravi da Bog bude s nama. Ali ja upravo zato i kažem... Kad vi osjećate prisustvo Božije u tom svom putu kojim ste krenuli, kao što je recimo Izrael izlazio iz Egipta, pa 40 godina je to isto trajalo, pa je bilo i mnogo sumnje od stupanja, ali kad god je podigao pogled, mogao je da vidi da ide ognjeni stup ispred njih. Znači, koji je danju bio dim, noć je bio vatra, kad su bili žedni, išla voda iz stene, i opet kad su stigli do obećane zemlje, morali su se bore. Znači, to je isto upustvo za svako vreme. I a to znači da nikad u crkvi ne tražimo statiku, nego tražimo, da kažem statiku, da je to tako, pa sad svi ljudi koji su tu, oni su tu, niko ne ide, niko ne dolazi. Naprotiv, ta dinamika i raznobraznost nas čini da se ne osjećamo udobno na način koji ovaj svet nam nudi udobnost, nego se osjećamo veoma udobno na način na koji smo i pozvani da nam bude udobno, a to je u naručju Božjem, da se delimo sa drugima. Tako da nemam ja te statistike. Da li čovjek koji živi duhovni život sme da očekuje? Šta su očekivanja u duhovnom životu? Da li mogu da vas pitam šta očekujete posle ove pandemije? Zato što u 14. veku, kad je bila velika kuga, izgubili smo 40% sveštenstva i možda je to moment kada su se skupili neki manje, u tom periodu, u 14. veku, neki manje obrazovani ljudi oko nekih obreda, možda je to bio početak modernog sveta koji je... Da vam kažem, a sad mi stalno govorimo iz pozicije naše civilizacije i to, šta se desilo, ne znam, sa svim onim kulturama u Latinskoj Americi, civilizacijama koje su nastale, nestale, odlazile. Znači, neko će reći, pa eto, oni nisu poznavali pravog Boga ili tako. Mi upravo zbog te vere poznanju pravog Boga mislimo da smo u poziciji da možemo da uradimo išta drugo, a ne možemo da uradimo, sem da njega posvedočimo u svetu. Svako vreme, to kad me pitate šta da očekuje onaj ko živi duh, pa isto ono što sam vam malo pre rekao, a to je, u svakom veku se radujemo, patimo, želimo da nam bude udobno i da nam bude lepo, i kad spoznamo pravu vrednost života, odstupimo od svih slika. Znači, kad kurnemo te slike, onda možemo da živimo na način na koji je u stvari ne slika istinitog života, nego istiniti život. Da delujemo trenutno, da se krećemo brzo. Da u tom brzom kretanju nismo vezani. Zato, krenuo sam pa sam otišao u mislima da prvi hrišćani
prvih vekova su imaju ta rečenica, znači oni jesu od ovoga veka, ali i nisu. Oni prebivaju na mestu, ali ne vezani za to mesto. Zato se zove parohija, to je rasejanje. Znači, ono, dijaspora, to se zove rasejanje. To znači da smo u stalnom pokretu. Onog trena kad se vežemo, onda se dešavaju veliki lomovi. To su oni lomovi gde neki čovek, na primjer, koji zarađuje, na primjer, sad ja sve lupetaram, znači namjerno tako kažem, koji zarađuje 30.000 evra mesečno i jedan put mora nešto menja, pa mu neko ponudi da zaradi dve. On to vidi kao život se gubi. Zato što ne živi život, nego živi sliku. To što on misli da je život i da je moć, znači života, to nije nikakva moć, to je prolaznost. Znači, niko do, ništa od toga, nijedno sećanje nije odneo u grob. Evo, ovde u vašem prostoru ispred sam vidio najbogatije misli, najbogatijih ljudi ovoga sveta, upravo tome što je čovjek. I tu ima ona misla Justinijanskog Ćelijskog da za pare koje si prodao svoj obraz i dušu ne možeš ništa da kupiš. Ne možeš da kupiš mir i blagostanje. Zato, zašto sam spomenuo novac o tome? Zato što to je slika nečega, da mogu nešto da uradim. A da živim i da imam, to nije nikakav problem. Ali ja ne živim time, nego živim ovim drugim. To je ono što su sveti oci kroz to svetlotačko mudrovanje, bogootkriveno, a ne ljudsko mudrovanje, davno je rekli. Kaže, u rukama može da drži sve, jer može da pustiš iz ruku. A u srce ga da useliš, a onda si u problemu. Znači, zato što si ga tu uselio i trebaš onda da ga iskoreniš. Znači, nije problem u držanju u rukama, nego je problem u držanju u srcu. I onda, kad stignemo od toga šta nas čeka nakon toga, čeka nas za život i mi ćemo da budemo ljudi, a to znači u Bogo čoveku, ljudi, punoćom svojih života. Ko to prihvati, on neće patiti ni za jednom slikom koja se desa, a potres je strašan. Zato što se menja sve ono što, na što smo navikli oko nas, da nam je bude prisutno i to. Ali ne znam, možda je u ovom trenutku, novac ste spomenuli, novac u ovom momentu kako svet živi, nema moć. Jer je onaj koji ima novac je izolovan. Pa mi to ne možemo da znamo, možda on nije. Ja se šalim. Malo je to, ne. Ali to i nema. Ja mislim u ovom momentu da je... Pa mi da vidimo da je virus napao svakoga, bez obzira svakog. Na čime se bavi i koliko je imao. Ali to je opet... Ali meni je interesantno, u svim situacijama život je dinamičan i vi ste to rekli, sve se menja i sve se uvek menja, a crkva ili vera su pod istim načelima do sada opstali. Jeste, zato što je to načelo, taj kamen, kaže proći će nebo i zemlja. Zato se nije promenila kroz promenu zato svetu. Zato se tako je. Zato, pri čemu je mnoge promjene donelo ono što je duh hrišćanstva pokazao svetu, a zatim svet opet iskoristio da načini onoj tu prolaznu kulu. Znate, ja sam citirao nekog od lekara, ne znam mu ime, koji je rekao da smo napravili civilizaciju koja je neodrživa. Velika iluzija da pomisliš da sad si ovde, onda sedneš u avion i odeš da pogledaš košarkašku utakmicu u Valenciji. Tako se to nije... fiziku se života ne podržava to, nego smo mi sebi napravili iluziju da je to nešto što možemo. Uništavajući sami sebe i idući na uštrb samih sebe. Zato sam i rekao, postoje mnoga sećanja i mnoga pamćenja, kada se čovjek nije tako lako pokretao po planeti. Pa i tom životu ništa nije falilo. U smislu, kada smo mogli da drugačije provedemo vreme jedni sa drugime i u drugačijem pokretu, kada nisu nam informacije stizale u tom trenutku. I sad, poente, to je život koji sad imamo, naše je kako ćemo u tom životu da se odnosimo prema njomu. Naš izbor, znači to nam niko ne može nametnuti. To je ona tačka koju sam rekao kada su hrišćani prvih vekova bili spremni da umru zato što nisu videli drugi život od tog života Hristu. Tako ja. Vi ste oče i duhovnik, ako mogu to da, to sam već spomenula, ali da vas pitam, u centralnom zatvoru, ljudi koji upravo žive na ograničenoj teritoriji, nećemo ulaziti u njihove duše, nego vi se sa ljudima koji su u izolaciji, nebitno, zbog nekih svojih
dela ili no, nedela. Znači, bitno je zato što je to opet nešto što je vezano za... Zato što mi poredimo ovu sada situaciju sa zatvorom, da mi svi živimo u nekom zatvoru. E, vi ste duhovnik u centralnom zatvoru. Recite nam i poređenje i... Ja sam sve to iznuo u ovom razgovoru. Znači, sami smo sebi tamničari naših duša. Niko drugi ne može da nas utamniči. Rekao sam, zlo radi sa nama kad nas upodobi da verujemo da je ono što nam se nudi na način tame, svetlo, odnosno dobro za nas. Kad uđemo u to, mi smo se već upisali u one koje to zlo isto može da juri uvek kroz naše slabosti. Kada uđemo u to, mi smo istog momenta u tamnici, zato što su nam slike života naša tamnica. Kada u sebi odsečemo sve te, kao pipke kojima komuniciramo, onda doživljamo oslobođenje. A to znači da možemo da smo slobodni na svakom mestu. To je duhovna kategorija, mi to često kažemo. Fizička sloboda je mnogo važna. Znači, i daleko od toga da bi trebali da je podcenjujemo. Ali je suština da ukoliko i u toj fizičkoj slobodi ne napravimo duhovnu slobodu, koja nije u iluziji moći da možemo da sednemo sad u avion i da odemo na utakmicu, nije bitno gde, nego da možemo da u svom duhu odemo na tu utakmicu kao da smo na njoj. E, tad smo postigli istinitu slobodu. Zato sam i rekao da možemo da se koristimo, da se šetamo najlepšim obalama koje smo videli i da dočaramo mirise i zvukove tih mesta i u ovoj situaciji sad iz ove sobe. Zato što je to sila i moć koja nam je data. Ne kao fantazmogorija, da mi to sad fantaziramo, što se hrišćanstvo često plaši slike, nego da načinimo dobru sliku u kojoj možemo da živimo. Znači, čovjekov duh je takav da može da iskorači iz samog sebe. A onda se veoma čudimo kad vidimo da su u nekim kulturama ili nečemu ljudi svoje fiziku se nadišli svojim duhom i uspevaju da ih pobede, ne znam, kao šaolinski monasi, ili ja pričao sam u nekim drugim emisijama kad sam bio u Indoneziji, kad vidim da dva žgoljava muškarca, znači od po 50 kila savio armaturu čeličnu grkljanima, znači pred mojim očima, zato što su jednostavno tim duhom pobedili energiju tela. Ja ne govorim o tome. Kad može to, šta tek još može čovek tim svojim duhom? Zato sam i rekao da možemo da učestvujemo i da poravimo gde god poželimo. E, to je moja paralela. Nije, svi mi ljudi smo u ozbiljnom problemu sa samim sobom. Da li nas je zakon zemaljski samo prepoznao, dobro je kad nas ne prepozna. I da se bar u tim okvirima krećemo. Ali mi smo pozvani na život po Božjem zakonu, a kaže u Evanđelju da je sadržan samo u dve. Kaže, ljubi Gospoda Boga i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. To je formula života. Kad njom počnemo da živimo, onda se svi drugi zakoni ispunjavaju i svi drugi zakoni nam nisu teškoće i shvatimo kako to nešto radi na dobar način. Ono više nije ni bitno, zato što smo ispunjeni već samim tim. Da, o temi voli bližnjeg svoga bi volao da pričamo u nekim drugim vremenima, zato što smo svedoci pre ovoga propagande voli sebe, voli sebe, voli sebe, koja u ovom momentu i tu je izgubila smisla. Ti ljudi sada ćute jer su sami, nemaju nikog. Tako da voli bližnjega svoga kao samog sebe, znači to je taj početak hrišćanske pouke. I nije samo voli sebe, voli sebe. Da, a kaže kao samoga sebe. To znači da moraš da naučiš sebe da voliš na dobar način. Eto, to naučiti voleti sebe na dobar način je jedan od najtežih zadataka koje u životu imamo. To opet je vezano s ovim slikama, o tome kako čovjek treba da voli sebe. Znači, to neka bude i poruka za kraj da volimo sebe i druge na dobar način i volio bi još da kažemo, opet ponovo se nalazimo u teškoj situaciji, da svi poštujemo iste mere, da je država, crkva, da je ceo narod zajedno i da država kroz pravila, možda da kažem, vaspitava ljudi, pogotovo u ovom momentu moramo svi da poštujemo, a crkva na jedan suptilan način kroz savesti, da možda pozovemo ljude da stvarno brinu i o bližnjima i o sebi, da poštuju sve što ova sada situacija nalaže, jer smo zajedno u tome i kroz veru i kroz ova načela fizička, jer ćemo tako najbolje možda sebe zaštititi, ne pa, jedino od ovog virusa. Pa dobro, sad
znači ta veličina Božja je da on zna stvarno kako će mu sve biti na kraju, ja to zaista verujem, a da je moje da dam maksimum i ja želim da dam svoj maksimum. U onome što kao hrišćan i sveštava služitelj, Boga Višnjega činim i onome što to prenosi na svakodnevnicu svog fizičkog postojanja. Da ta dva sveta povežemo u jedan. To nam je priziv svima dat. Ono što sam rekao, hoćemo li načiniti mesto naše duhovne borbe u kome ćemo napredovati ili ćemo načiniti četiri zida u kojima ćemo dolaziti do toga da ne vidimo zaista kako stvari izgledaju. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala. Poštovani gledalci, hvala vam i verujte.